Nisam navikao na ovakve aplauze, ali jednu stvar moram da vam kažem. Neizmjerno je moje zadovoljstvo što se nalazim u jednom ovako lepom okruženju na današnji ovaj lepi dan, kada obeležavamo nedelju dojenja. I suviše sam srećan da iskažem sve moje emocije u ovom trenutku kada vidim ovde mlade roditelje, njihove naslednike. Moje zadovoljstvo je stvarno neizmjerno. I drago mi je što se danas nalazite ovde, jer ste vi u stvari ono jezgro koje će i u budućim vremenima ovaj veliki projekat osnažiti, projekat održivo dojenje. I želim samo u jednoj jedinoj rečenici da se vratim unazad i ukažem na jednu veliku misao, jedan veliki zaključak sa kojim je pre više godina izašao UNICEF i rekao ovako: neka mi oproste u stvari naši dragi saradnici koji su u nekim situacijama neophodni, a to su pre svega veledrogerije sa svojim adaptiranim lečnim formulama. Ali imam obavezu da kažem ovu rečenicu koju je UNICEF izrekao. Ne postoji veći biološki eksperiment u okviru koga je došlo do toga da je dojenje kao jedini ispravan način za održivost jedne nacije, jedne populacije, bilo ona ljudska, životinska, ali radi se o sisarima, kao što je bio eksperiment koji se tamo u 70. i 80. godinama pokušao da u svetu promoviše kao bolja varijanta u odnosu na majčino mleko. Ja sam danas srećan što su ta vremena daleko iza nas i što se sve više energije, pa i finansijskih sredstava ulaže da bi se promovisalo dojenje kao jedini ispravni način za naše buduće generacije. Još jednom hvala svima vama, mladim mamama koje ste ovde došle i dajete podršku celom ovom projektu. Hvala našim saradnicima koji su ovde sa nama da podele tu odgovornost i učestvuju u promociji jedne ovako lepe i divne stvari. Čini mi se, jeste, ja sam muškarac, ali čini mi se da nema ništa lepše nego videti odojče na majčinim grudima. Pozdravljam vas i još jednom hvala što ste danas ovde sa nama.